Na početku 80. gradskog veća dnevni red je dopunjen za više predloga. Utvrđen je predlog zaključka o izvršenju odluke o budžetu grada Zrenjanina za period od januara do juna. Gradskom veću je predočen izveštaj na kom su utvrđeni prihodi i rashodi u budžetu grada. Pre svega ostvarivanje budžeta za prvi šest meseci, uradili smo kratak presek što nas i zakon obavezuje. Videli smo kako je punjenje budžeta, nismo baš zadovoljni. Mislim da ćemo u septembru raditi jedan rebalans koji će realno prikazati situaciju sa budžetom, ali do tada analize se rade, stručne službe su angažovane da urade rebalans i očekujem na prvoj narednoj sednici septembarskoj da imamo i rebalans budžeta. Doneli smo odluku na plan za poljoprivredno zemljište, očekujemo veće prihode od zakupa poljoprivrednog zemljišta na iste hektare, na nekih 19.000 hektara, očekujemo da ćemo nekih 30 miliona imati više u budžetu od samog zakupa. Predložen je program mera za unapređenje uslova života na teritoriji grada Zrenjanina u 2014. godini. Ovim programom vrši se raspodela sredstava ostvarenih od naknade za korišćenje mineralnih sirovina u cilju unapređenja uslova života. Skupština grada Zrenjanina se očekuje krajem septembra.